Dobar dan, predraže! Novi dan, nova sreća, neko manje, neko veća. Za to vreme, boga mi, glodar, žohar, ja više ne znam ko ovde nama sreću deli, ali skoro pa izvesno da nam dolazi sa našeg prijateljskog i udaljenog ostrava, odakle nam skoro sve gadosti ovih poslednjih 100 i nešto godina dolaze. U svakom slučaju, nismo se čuli dve nedelje, mnogo toga nećemo pomenuti zato što se mnogo toga desilo i najzanimljivija stvar koja tebi predstavlja, kako da kažem, tačku koja te obuzima je ova priča o Parizeru koja je opet sa druge strane meni potpuno nezanimljiva jer svi se bave njome. Ono što je meni zanimljivo to je da smo imali veliku i u duhu velike i slavne ratničke tradicije gde se sa najjačim i najpoznatijim bratskim armijama sveta bratimo i radimo vežbe. Ovog puta smo radili vežbu sa slavnom armijom države Ohio. Ja, mene to asocira na onu pesmu Raw High, znaš, iz onog, čini mi se, Bonanca, već ona američka serija. I druga stvar, da smo tim povodom, a i kasnije imali da nam je guverner Srbije, Brđanin, sedeo znači u skupštini i normalno svoju zastavu je stavio pored sebe, tako da nam je tu prekršen ustav i jednostavno nam je pokazao ko su tu gazde kad je doneo tako gazdinu zastavu, ova naša, kako da kažem, nije toliko bila bitna u tom trenutku. To su meni mnogo važniji događaji od Parizera, a ima ih još, ali ajde, pošto je tebe žulja Parizer, pošto si ti ta radnička klasa koja s vremena na vreme ode i jede to četvrt leba, majoneza i parizera. Iako možeš sebi da priuštiš više, valjda ti je to ostao onaj relikt kad smo nekada ko klinci radili, ne znam, nosili šut, nosili ugalj, šta se već nosilo preko omladinske. I onda to je bila klopa, slažem se potpuno. Četvrtka majoneza, četvrtka leba i 150 grama ili 200 grama nekog parizera, salame, šta god je bilo. Ako već nisi mogao da se pozabaviš od babe, dede, tetke, strine, neka šunkica, nešto konkretno da se stavi u taj lep. Pa znaš šta, sad ćemo lepo da se posvađamo, zato što ću ja tebi da objasnim zašto ja smatram da je Parizer velika vest, a Ohio nije nikakva, a onda ćeš ti meni da kažeš zašto je Ohio velika vest, a Parizer nije. Da uzmemo sad da se tu posveđamo. Zašto meni ova vest, pazi, kod ovog Ohaja je samo jedna meni stvar, ovako, kažem ti, upečatljiv, samo jedan, što se dešava, da kažemo, Amerika, Ohaja, Brđanin i cela ta priča. Prva stvar je u tome, sad ti si, što kaže, naša narod otkrio, kaže, snajka otkrila metlo iza vrata, ili si ti otkrio rupu na Saksiji. Mi već 5 godina, ajde ili 10, ali naročito u zadnjih par godina to je nekako bilo malo vidljivo, pa više vidljivo, a sad je to ogoljeno potpuno u zadnjih par godina, da smo mi kolonija, najobičnija kolonija, ko oni crnci, samo što ne kopamo u rudnicima, a da nam seku ruke ako nismo dovoljno aktivni. Ali mi smo jedna kolonija zapadna ili američka, kako god hoćeš. A Hill, guverner ove kolonije, ovi raniji su isto to bili, razumeš, od Montgomerya pa dovde, samo što to, za razliku od ovih, se obezobrazio, pa to i ne krije, i to ne da ne krije, nego hoće da nam i pokaže da je to tako. To je po meni bila samo različita taktika, malo su ranije se, kako bi ti rekao, blago krili ili nisu hteli da se eksponiraju, a sad imaju novu stvar, a isto su radili stalno, da hoće da nas ponize i da nam kažu gde smo i šta. I sad mi smo doživeli, znamo bre, pa oni su iz Ohaja kod nama, kod nas tamo, ovde kod nas ne može neko da postane general, na primer, ako ovi iz Ohaja ne kažu, može. Oni na kraju daju potvrdu, a ne AVMM ili RS, nego ovi iz Ohaja. I to je svima jasno. Imaju oni svoju kancelariju, general štabu koja je najvažnija. Mi s njima imamo te vežbe, odavno, koliko puta.
i ništa to nije novo. Sad je po meni novo samo što su odlučili da nas ponižavaju. I dva teška poniženja koje se pokazali, samo pitanje ko to primećuje, ovo jedno što ti kažeš, da on dolazi u skupštinu i da zastava njegove države u skupštini dan svih ovaj pravila, ili što ti kažeš antiustavno stoje zato što je guverner došao, a kod me, po meni još i gore kada je kada je garda Ohaja stigla sada u neku posjetu na beogradski aerodrom, oni su napravili tekst na svom Instagramu ta garda Ohaja sa naslovom kad se garda Ohaja u Srbiju vrati. I to je teško zezanje nas, ponižavanje onako do kraja na one natpise koje možeš da vidiš po ogradu, pa na par mesta koje se stavljaju, pa kreće, pa stavljaju kad kreće, kad se srpska vojska na Kosovo vrati. I ovo što ovaj kaže, kad se vojska Ohaja u Beograd vrati, to je po mene jedno vređanje i zezanje svih nas, da vojska srpska niti će da ode na Kosovo i da se vrati, ali će nam ovde doći vojska Ohaja i američka vojska. Znači, oni su po meni, što se tiče Ohaja i Brđanina, tu je samo, sada smo u fazi njihovog iživljavanja i vređanja na iživljavanja i vređanja. Ako se sećaš, mi smo već to pričali, da je onaj Hill, na primjer, to uradio kad je bila ona Euro Pride ili šta, kad predsjednik države naše i premijerka kažu neće biti ovaj parade, a ovaj guverner kaže parada mora da bude i parada prođe, a onda da bi se izvukli ovi naši ovaj, kako bi ti rekao, lokalni, kažu ne, parada nije ni bilo, kako nije bio ovaj lično tamo sa njima. Znači, po meni ovo što ti pričaš da je garda Ohaja došla i da je ovaj u skupštini došao, ništa novo. Ništa novo, to je kontinuitet ovaj izdaje, to je kontinuitet toga da smo mi ovaj tu kolonija, ja ne znam koji drugi izraz, kolonija, najobičnija kolonija, da smo mi daleko, daleko od... A što ti onda Pariz zanimljivo? Ako ti ovo nije ništa novo, što ti Pariz zanimljivo? Mi ne znamo da nam je predsjednik loš glumac, da je folirant, da laže, da ono šta. Šta je sad tu zanimljivo u Parizeru? Pa znaš šta, meni je u Parizeru zanimljivo da, šta je, ajde, meni je lično zanimljivo, inače, ovaj, zanimljivo je to da pre Parizera, razumeš, kad čitaš razno razne tekstove pametnih ljudi, onda pomisliš da li će, kad će ovaj narod koji ovi na vlasti pale, da shvate da ono što objavljuju Pinky, Happy, ovi njihovi, da je to neka virtualna stvarnost i što nam pričaju ovi svi, da je to neki imaginarijum, neki Disneyland, a da mi u stvari na ulici, kako bi ti rekao, živimo u životu obično sasvim drugačiji život, da mi imamo dve neke paralelne stvarnosti, jednu koju prikazuju Vučićeve medije, a drugi koju mi živimo. Znači, jedno gledaš na televiziji, a druga stvar kad izađeš na ulicu. I onda se neko pita, stani ljudi, da li će ovaj narod da to shvati. Razumeš? Ja bi sad ispričao, izvini, ajde, nisam nadarabao, ali onaj vid čuveni kada je ovaj Šloba ovaj umro pa došao kod Svetog Petra, pa ovaj kaže njemu, znaš šta Slobo, pošto si ti bio veliki tamo čovjek i tako dalje i vernik, ti možeš da izabereš da li ćeš u pakao ili u raj. I onda ovaj kaže i onda on kaže pa daj da vidim, i onda mu sad puste kao dva videa i onda u raju, znaš šta, oni beru sveće po livadi, znaš šta, šetanju se onako na neke, idu sve u raju, a u paklu kafana, pije se, ždere se, pevaljka na stolu, opšte veselje, to je u paklu. I onda drug Sloba razmisli i kaže ja bi ipak upakao. I onda ga pošalju u kapakao, on uđe ka tamo, oni džavoli, ubate ga i ubace ga
u kaznam sa govnima i počne da kuva i on kaže stante ljudi, pa kaže ja sam video nešto drugo, a njemu đavo kaže i mi imamo pink, razumeš? I to ti je sada, meni je ovaj Parizer u stvari jedan od, da li će one budale i konji koji glasaju za ovu vlast da shvate da ti sada u državi, sad gledaj ti, ti imaš državu kad gledaš, mi smo u zlatnom dobu, mi smo prvi u regionu, imamo najjaču vojsku trenutno u regionu, mi gradimo puteve na sve strane, mi gradimo stadione, mi imamo suficit u budžetu koliko god hoćeš, penzije i plate nikad veće u istoriji i sada s druge strane reklamirati predsjednik da jedemo jeftiniji parizeri. I onda se pomisliš, pa čoveče, zašto nam se reklamira najjeftiniji proizvod koji bi trebao da bude od mesa, znači proizvod koji je za najgoru sirotinju, za najveću bedu ti oni daju taj proizvod, zašto to kad mi živimo u zemlji izobilja i u Dembeliji i u Disneylandu. I zato je meni ovaj taj Parizer, kako bi ti značajan po tome da vidim da li ovaj narod stvarno šta još treba da mu se prikaže, šta još treba da se dogodi, da li ovo poniženje, pazi, ovo zajebavanje, pazi, ovi što kažu u istom danu ti imaš reklamu da mi kupimo Parizer za 300 dinara i u istom reklamu na Instagramu se slika njegova savjetnica sa torbom Diora od 6.000 evra. Tako da Parizer uopšte bre nije bitan, nego je Parizer jedan vrh ledenog brega, jedna situacija koja razgoljava to ono što sam ja pričao ovim prijateljima iz Australije ili iz Amerike, da u stvari meni najveći ovdje utisak, ja sam bio, tebi sam se hvalio na jednoj svadbi gdje su bili, a ja slučajno Bog ugodio, sa nekim slučajem upao na svadbu, a nije mi tamo mjesto, zato što sam tamo naravno bio ubedljivo najveći bednik, jer tamo niko ko je lakši od 5 miliona evra nije bio. Ja sam tamo upao, da ti ne kažem, nekim slučajem. I onda sam vidio tu elitu na jednoj svadbi i ja pravo da ti kažem ko da sam vidio mečku. Ja to nikad u životu video nisam. Nikad. I onda kad pričam ovim ljudima, kako bi ti rekao, iz inostranstva, mojim prijateljima, braći, šta se ovdje dešava, meni je glavni utisak da smo mi sad pretekli Rusiju koja je bila prva u toj razlici između najveće bede u kojoj deo ljudi živi i jedne elite koje ima para da se razbacuje i da se iživljava. I meni je i ovaj Parizer koji ti nećeš da o njemu pričamo, samo još jedan onako dokaz i više mi ne treba kao pečat u vosku, kako bi ti rekao, da smo mi zemlja najvećih socijalnih razlika, da se praktično taj neki srednji sloj koji je nekad bio poprilično brojan u Titovoj Jugoslaviji u ono vreme, da se taj srednji sloj izgubio ili je u stvari vrlo mali i bedan i da mi ovdje imamo ljude koji se bore za opstanak i koji se bore do svake plate kako će da prežive. Imaš ove druge, pazi, ja sam na primjer na toj svadbi, pazi, koje sam bio, video sam dva Mercedesa, mislim da sam ima neka oznaka Maybach ili tako nešto, koji koštaju 400.000 evra, koji su model 2023. Ja sam, pravo da ti kažem, ko sad dete, ono, ne znam, sa sela koji je došao ovaj prvi put u Beograd pa vidio tramvaj, ja sam se šetao oko tog Mercedesa, dva komada bila tamo. I sada ja pazim jako me, kažem ti čudo, jedno taj Mercedes, ako ga neko nije video, izgleda ko mali kamiončić, pazi, unutra četiri sedišta, četiri fotelje i ima frižider, razumeš, da ti ne pričam sve što može čovjek da zamisli da ima auto, ima. Malo frižider u Parizu.
Nema parizera. I posle dva dana, pazi, Bog ugađa, jebote, ispred moje zgrade, ovde na Vračaru, isti taj Mercedes ovaj, parkiran, isti taj, pazi, taj model. I što je najzanimljivije, tome da ti kažem, prijatno iznenadio, neki tip u tom momentu kad ja prolazim, onako otvorio vrata i on je u tom Mercedes. I ja njemu onako ladno priđem i sam sebe iznenađujem, pazi, i kažem, je li ba to ovaj 2023. I on, pazi, ja sam vrlo zanimljivo, posle razmišljam da će ovaj, da ti kažem, da mi svašta kaže promotera, ne, on jako ljubazno, jeste, kaže, ovo je broj, ovo je model 2023. i tako dalje. Ja kažem, dobro, kaže, moćna mašina, on kaže, a da, kaže, da, i ja ode. I ti sada, evo ti kažem, ti imaš, mene sin dođe iz Švajcarske, iz Ciriha, bogate Švajcarske, mi izađemo na ovu ulicu ovdje kod mene, na Vrakšaru, i on se zagleda u auto, jebote, i kaže, ujebote, kaže, odakle ovaj neki Porsche bio, kaže, ovo nisam vidio, ovo nema u Ciriku. I ti sad imamo zemlju da imaš Mercedese koji su sad izašli, došli su na ulice Beogradske, što će u Cirih da dođe za godinu dana i ne verujem ni da će da dođe, pazi, tamo niko se ne iživljava da kupuje tako nešto, a s druge strane parizer 250 dinara ovaj, jeftinije da jedemo, pa to je nenormalno i zato je meni ovaj parizer, da ti kažem, značajan da događaj, a tebi nije, a kažem ti ovaj Ohio, pa ja mislim, samo ja čekam samo vreme kad će američki panduri da nam patroliraju po ulicama i to će valjda da nam se desi jedan dan. A dobro, već sad imamo Kinezi i Turke, ali vidim, kapiram ja šta tebi žulja, ali ti opet, kako da kažem, to jeste ekonomski problem, ali i nije toliko ekonomski problem. Prvo, 299 dinara. Ja neću spominjem lanac trgovina u koji odlazim već jedno izvesno vreme, koji prodaje robu po dumping cenama i dosta je popularni vid na se šire sad po Srbiji, gde ti je parizer, neš verovati sa sirom, 270 dinara, već dugo vremena. Pa onda razne vrste kobasice i tako dalje, naravno nisu kobasice baš po 200, sve skuplje su, ali su opet značajnije jeftinije nego u drugim prodavnicama. Tako da meni ta priča apsolutno ne znači ništa i to je budalaština, znaš, meni generalno je to budalaština. Drugo, nezanimljivo je zato što, vidi, mi znamo da smo sirotinje, razumeš, da je ova zemlja upropaštena, da je ovo dovedeno na jedan nivo, za mene je mnogo tragičnije zašto mi nije bitan taj parizer, zato što je to zamka za budale. Zamka za budale da pričaju o tome i zamka za budale da se pecaju na to i da se hvale kako jedu konačno parizer ispod 300 dinara. Ali zato to, ja bi se više obradovao da meni svinjsko meso nije sad skoro 1000 dinara. Znači, ja se obradim ko malo dete ako nađem kilogram svinjetine ispod 820-850 dinara ili u govedini koja je, mislim, je dostigla cenu srebra, koja je već enormno skupa, razumeš, ne znam ono. A o nekim egzotičnim mesima tipa jagnjetina, jaretina i tako dalje, ne možemo ni da pričamo. Izvini, da te sad prekinem, pošto si ti, ajde sada da tebe, da čujemo tebe ovde kao, ajde da te ne uzvišavam mnogo, ali si ti za hranu ipak i stručnjak i ekspert, dobio si tolike i pekare i sve to. I sada, ajde sad, nevezano za predsednika i ovo svo sranje, meni je ovde bila tetka koja ima 70 i neku godinu i sad se pomenu naravno glavna tema parizer. A sad uzmamo drugu stranu, meni ona kaže, kaže u naše vreme, kaže kakav je parizer bio kad su morali po jusu da ga spreme, pa ti zamiriše, pa mu droga boja drugačija, kaže parizer je bio super i tako dalje. I ja tako pamtim taj parizer da ti pravo kažem i znaš šta se mene dešava, da mi ne proglasiš za ludaka. Ja sam čovjek koji stvarno, ajde, znaš ono, da se ne hvalim sa tim stvarima, imam sasvim dovoljno para da živim nekim lepim životom, u inostranstvu sam živeo. Ali ja iz nostalgije, ili ne znam čega, ne stvarno zbog jeftinoće, često kupim da pojedem
paštetu, onu karneksovu koju sam jeo kao mali i uzme stvarno ponekad i taj parizer da me mine želja, jer ja mu stvarno i volim ukus. Kad sam bio u Australiji, imao si da kupiš parizer, ali pravi parizer, pazi, onaj pravi parizer koji je napravljen po svim onim standardima. Isto hoće seći, pravi se od mesa. U ovom parizeru pravi se od mesa. Ima 2% mesa. To je, jel to bilo pitanje? Zato što mi to bilo... Ne, pitanje je, pazi, da li je moja tetka u pravu i da li sam ja u pravu da smo mi doživjeli ne samo što parizam, nego sećaš se, bre, u svoje vreme, ja znam, kad kupiš onu čuvenu, a ti si mlađi, valjda se sećaš, Gavrilovićevu, onu zimsku salamu, pazi. Ja i dalje tvrdim da taj kvalitet te salame danas ovdje ne postoji, osim u nekim najekskluzivnim prodavima. To je upravo ovo drugo što sam teo da kažem, nekako si me, dao si mi uvod, vidi, nije ovdje više poenta u parizeru. Znači, prvo i osnovno da je to zaista to što ti kažeš, da su to prerađevine koje se nekad smo imali, onaj standard koji se zvao JUS, danas ne znam da li imamo to, mislim da ga nemamo ili ga niko ne poštuje, gde tačno se zna procenat mesa koji mora da bude u tome. Znaš, postoji recept, ja sam čak i pravio te domaće parizere i tako dalje, postoje, odnosno, nepravilno reći parizere ili parizere, konkretno znači parizka kobasica, tako ili parizere. Tu sad imaju drugi naziv, univerzalna, taj bi bila, znači, barena kobasica, to bi bio neki univerzalni naziv za to, jer se to sve u toku pripreme se po to meso je bareno, zato možeš da ga jedeš. Zato možeš da ga jedeš bez naknadne pripreme. Vidi, problem cijela priča u tome što mi nemamo standard. I sad ako prođeš, ja sam se malo zanimao, bilo mi je zanimljivo da gledam procente mesa na raznoraznim tim prerađevinama. Što mi to zaista ne kupujem, nešto sam bogati, nego ja stvarno ne vidim svrhu da dajem deci da jedu nešto što ima 2% mesa, a 80% ne zna šta je. Znaš, da li je to neka soja, da li su to ono što oni zovu ona ČMT, čini mi se, ono obrađeno tkivo koje popada sve od nogica do rogova, jer šta ti ja znam, kože i sve ostalo. To sad ne znamo, znači sam taj sastav se ne zna i jednostavno ne vidim šta se dobija s time, zašto bi platio 300 dinara to, ako je recimo meso bilo nekih 600 dinara u tom trenutku, na primjer. To je bila cena do skoro. Pa dobro, pojećeš manje mesa, ali ćeš uzeti meso, nekako mi je to logičnije. Znaš, neću uzeti 200 grama parizera, nego 100 grama, ne znam, mesa i onda ti to opet i zdravije, kvalitetnije i tako dalje. Međutim, to je upravo ovo što ja hoću da kažem. Znaš, mazanje, to je još jedan marketinški trik. Prvo, niko ne spominje, znači, sastav tog, znači, zašto sad nam predsjednik, i vi bi se da on sam nije htio to da jedi. I to ti govori ovo što ja pričam. Znači, vidi se, on vrlo dobro pazi šta jede, kako jede i tako dalje, on je vrlo, vrlo brižan prema sebi, logično, jel? Čim, ne znam, nosio dela od više hiljada evra i tako dalje na sebi, ne može očekivati da će da jede parizer od 200 dinara samo zato da bi pravio reklamu. Ne, zato postoje ove korisne budale koje su žvakale pred kamerama, a on je, Bože moj, eto, kao to stavio 3 komade i sam se čudi, eto, kako to isečeno, kao vidi, kao sad možda si seče, pa šta je te da kažem, ali da on ih je sam sekao, ne razumem. Taj sečene mesne prerađevine postoje već jedno 30 godina, sigurno se prodaju, znači, to je glupa priča. U svakom slučaju, znači, to je upravo to. Znaš, nije ovo da je to što ti kažeš, taj nekadašnji parizer sa 70-80% mesa, pa i da kažeš, pojao si, eto, 300 dinara, pa si opet uneo, ne znam. Ne, ovo je, znači, jednostavno neko plastično đubre bez poznatih, gde ti ne znaš koje se aditive stavljaju, ne znaš šta se unutra ima. Sve se to poklapa sa onih 17 fabrika koje otvaraju veštačkog mesa. Umeš, i jednostavno, meni je zato to nezanimljivo, zato što, zašto mi više o tome da pričamo? Jer mi trebamo, znači, da li je naš narod na tom stupnju da je njima, a ja tvrdim da jeste, jer je ovde sve dobro i kad razgovaraš sa ljudima širom Srbije, ljudi su generalno zadovoljni. Mene je šokirala pre neki dan, pričam sa jednom ovim komšinicom i ona radi u jednoj fabrici i kaže, eto, hvala im, 10 sati im je radno vreme, eto, hvala im, kaže, daju nam, ne znam, 2 puta u tih 10 sati pauze od po 5 minuta da mogu malo da protegnu noge i tako dalje. Ja sam potpuno šokiran, rekao, šta pričaš, Betir?
hvala im na tome što ti daju dva puta po 5 minuta za 10 sati rada pauze i ti izgovaraš tako nešto. U normalnim uslovima imaš pola sata pauze i još dve nekakve pauze od po 10 ili 15 minuta. To je standard. Vi pristajete da radite kao robovi, kao stoka, kao posljednji oni klošari, 10 sati stojite u ovoj prostoriju koje je promaja, znači svi ste ukočeni, bole vas kosti, kada se vratiš kući treba ti 3 sata da ležeš samo da se povratiš i zahvalan si što imaš 10 minuta pauze na 10 radnih sati. I čekaj, i ti meni pričaš o parizeru i onda si šokiran što se oni sprdaju sa nama. Što narod ide i kako se zove, kupuje isključivo na akcijama, što ide kako se, i na to se pristaješ. I nije ti briga. Nije ti važno, zato što si ubeđen da je tebi dobro i zato što tvrdiš da je tebi dobro i zato što ćeš se vaditi na onoma se može i gore. Pa naravno da može i gore i bit će gore. Sljedeće godine će da reklamira, ne znam, ukusno blato iz Deliblatske peščare. Sa velikim količinom kvarca, pa naravno je kvarc zdrav. Hajde da jedemo pesak. Hajde sad u sljedećoj kategoriji. Šta je sljedeće? Znaš, meni je to jednostavno toliko poražavajuća tema da se mi bavimo s time, da neko veruje u to, da se neko, znaš, ništa nije slučajno. Oni ne prave budale od sebe slučajno. To se pravi baš zato da se ovo što ti pričam, što je meni mnogo potresnije, znači, niko se ne uzbuđuje, gde su ti, gde su sada svi ti, kako ih nazivaju, desničari, levičari, da izlaze na ulici da se protestuju, zašto je naša zastava sklonjena, ne znam, ovo, ono, gde su ti eurofili ili već šta su, razumeš, zašto je, ne znam, ono, stavljena američka zastava, što nije zastava Evropske unije, mi smo Evropa, mi smo svet, on i tako dalje. Gde su svi klikovi? Gde su ovi rusofili da izađu, kako se zove sada, da mlate ruskim zastavama i viču, zašto je američka zastava u parlamentu, on nije ruska? Gde su, bre, svi ti likovi? To je prošlo. Ti kažeš, kad se vojska Ohaja u Beograd vrati, pa neka dođu. Pa neka više dođu. Evo, došli su Turci, došli su Kinezi, nek dođu, bre, i oni. Jednog dana kada dođe vreme, razumeš, da ih išutiramo, da li da znamo, bre, đuture sve, da to išutiramo napolje. Neka dođu, bre, razumeš, mislim, ako nismo za bolje, ako je nama glavna tema, to đubre koje se ne daje kerovima da jedu, znači životinjama da ne bađe, znači 2% masti, odnosno nekakvog mesa, i ti se biješ za to, i tebi je to bitno, i ti se udušenjem što se sprdaš, eto, on je to, kako je on jeo. Ma nije, ljudi, problem je u tome što ti je meso skoro 1000 dinara i što će biti sad 1000 dinara, što ti gorivo poskupilo, svi znamo da kad gorivo poskupi, sve poskupi. Što nas je pobila ovo, što su nas ove raznorazne fabrikovane uluje pobile, satele, uništile. Razumeš, što imamo letinu možda trećine prinosa, što nam je stoka pobijena, kako se zove, u ovom afričkoj kuzgi, ili kako, sad već čujem da nam je stigla i bolest ovih zapadnog Nila, po Banatu neki komarci i tako dalje. Dobre, kakav prizir. Dobro, ne da je stoka koja hoće time da se bavi. Neka se pazi. Ajde, stvarno, da upravo si bio... Samo jedna stvar. Gde je narod, pazi, ti si došao iz jednog drugačijeg sistema. Šta misliš tamo, da jedno nacionalno jelo ili jedan nacionalni proizvod osakate, kao što su to recimo radili sa eurokremom? Pazi, eurokrem koji smo jeli i ti ja, i naša deca, i ne znam, naši gledalci, slušalci, on više ne liči na ono što je nekada bilo. Znači, ti si sad ovde sve se pomera, tvoja tetka je u pravu, pa naravno, ja se sjećam nekada pileća prsa, mora da spomenem Pirutnine Ptuj, su bila delikatesa. Nekakve stišnje šunke, pa šta je, sjećaš se praška šunka? Praška šunka bila ono kao pojam ovih tih prerađevina. Praška šunka sada, ništa, krpa, obična krpa sa ukusom mesa. I tako dalje, i tako dalje. Što ti spominješ koji si Gavriloviću, pa sjećam se one Alpske Gavriloviće, pa ne znam, Tirolske pojbe. Znači, kako se zove, to je sada sve isto. 3% mesa, 4% mesa i šlus. Znači, gde su svi ti ljudi da se bune što nam serviraju da jedemo đubre? Vazduh je grozan, vodu nam truju. Niko se oko toga ne uzbuđuje, ali ćemo zato sada da lamentiramo, vidim da sada, kako se zove,
na sledećem protestu, zašto je, ne znam, Bože moj, Ćuti oduzeta Facebook stranica. Možeš misliti. Pazi, možeš misliti, što on kao dete hvali, oni su meni uzeli Facebook stranicu, ja za nju krvlju znojem, osnivo i tako dalje. O čemu pričaš, bre, nesetni čoveč? O čemu pričaš? I traže izbore. I ti ljudi traže izbore. Ti, kako da je nazovem, razumeš, specimenti, traže nove izbore. Kakve izbore, bre, ove će da odere na sledećim izborima, ovako ako se nastavi, i s ovakvim pričama, ove će, bre, da dere s 80 naprema 20. Vidi, to je, razumeš? Jer sve je povezano. Znači, ja ti opet kažem, izvini za mene, što mene Parizer ne pogađa, niti sam ga kupao, niti ću ga kupovati, kako se zove, mene jako pogađa američka zastava u mom parlamentu, mene jako pogađa to što oni stvarno ne kriju više, što ti kažeš, što nas toliko ponižavaju, mene to, eto, kao građanin ove zemlje jako, jako smeta, meni to smeta. Meni je smetala nemačka zastava na Palati Albanije, znaš, meni smeta... Dobro, samo se sveti da je Vesić ukrasio gazelu u bojama nemačke zastave 6. aprila na danu. To ti kažem, jako mi to sve smeta, jako mi smeta što se ovde pričaju gluposti, što padobranac, sad su se sjetili da ga napadnu kad je već toliko štete naneo, što se ovde o, ne znam, onome što ljudi neće realno da sagledaju šta su nam sve neki, kako da kažem, koje mi sad u mitovima pravimo, recimo od zadnji primjer, to je čuveni džed, odnosno Amfilohije. Najveći ološ među ovim vladikama su njegovi, oni hirotonisu, njegovi džaci. I Onike Fajzerovski, i ovaj pilot, i Grgur Biskupski, o zlavci gore majke. A od njega prave on sam, na onom zadnjem, kako se zove, na onom zadnjem protestu, njegove ikone. Ni manje ni više, sa svetačkim oreolom, za njegova života. Pa to Svetom Savi nisu radili, čoveč. Što ne kažu da se Đedo, izvini, što ne kažu da se Đedo probunio, kako se zove, ne zbog ne znam čega, nego što su mu hteli da mazbu 5 miliona. Što nije taj narod izašao, kako se zove, da se buni kada je Crna Gora priznala Kosovo i Metohiju, kao lažnu državu. Da brane srpstvo. A ne sada, pazi, još jedna zanimljiva stvar. Propagira se ona pesma Srpski rode i tako dalje. Čekaj, bre, malo. Taj, kako to sad odjednom se svugde peva ta pesma kao neki ultimativni prizvuk srpstva? Hajde poslušamo malo te reči. O čemu se tu peva? Hajde poslušamo te reči. Da li je to vezano, znači, usko, kako da kažem, usko geografsko, gde on traži da vidi srkumije, ne znam, ovo ili ono, ili je to vezano za srpstvo? Kako, mislim, nije, da li je moguće da je srpski rod vezan samo na tih par stotina kilometara ili par desetina kilometara? Kako se jednom to postade pesma zaštitnica svih Srba na bilo kom prostoru? Znaš, mnogo stvari se ovde radi koje se ne primećuju, posle ćemo se čudimo, znaš, posle šuškamo kako odjednom se stvori, eto, Crnogorska pravoslavna crkva, ovo je Hrvatskoj pravoslavnoj, koju ja sam digao ruke više godinu dana i više sam pokušavao da nađem sagovornike, niko ne sme da priča. Sad odjednom počinje se šuška, eto, vidiš, i to postaje problem, Vojvođanska crkva sutra i tako dalje i tako dalje. A mi se bavimo Parizerom. A mi se bavimo da li je on jeo ili nije jeo. Koga boli uvo? E, zato je to meni skaradno, zato je to meni strašno, zato što opet simo taj tu paradu, razumeš, 9. Niko se nije pobunio, niko nije izašao, razumeš, ovo što sam ti rekao, da kaže zašto je strana zastava u našoj skupštini, zašto je naša zastava sklonjena. Gde su svi ti kvazi desničari i čuvari nekakvog srpskog plamena? Mislim, zato je to meni sve što nam se događa, sami smo krivi jer želimo da nam se to događa, jednostavno puštamo zato što smo zavedena stoka i dok se ne prosvetlimo, jednostavno bit će nam tako i bit će nam sve gore, ti si potpuno u pravu. E, Nenade, izvini, povodom ovog sad sve da ne zaboravim da kažem kao čovek koji je glapeo, kad si mi pričao o ovoj gospođi koji ti se pohvalila da ima čak dva puta po 5 minuta pauze, sada ajde ja iz prve ruke da ti ispričam ovo. Znači, ja sam radio u Melbourneu u nekom predgrađu Altona, postala je fabrika Toyotina koja je pravila tad ove korole.
Ja bio, znači, fabrički radnik, radio tamo i radio sam u delu koje se zvala kontrola kvaliteta, sve jedno. I znaš, ako neko ne zna kako to ide, ona traka ide, teraju se, idu one automobili, a narod okolo stavlja šta hoće, a mi tamo kontrolišemo. I sada kako to ide? Znači, da objasnim ovako narodima kako je to u trulom kapitalizmu. Znači, u, na primjer, u 8 ujutru kreće linija i mi smo tu već svi spremni i ono ide i mi radimo. Tačno posle 2 sata zvoni zvono i mi imamo pauzu od 15 minuta, a tamo gde radimo imamo jednu kao za našu grupu, svaka grupa, na primjer ova, taj quality control, nas je bilo na primjer 20-ak i mi imamo kao jednu malu kantinicu. Tu imamo frižider, tu imamo ove mikrotalasne pećnice, lepo sređeno, veliki stol, to je za nas. Mi tu dođemo 15 minuta, zezamo se nešto, ako nešto podgreješ, ovo ono, popiješ Coca-Colu, ovo ono, i onda se 15 minuta, posle 2 sata, onda se vratiš da radiš. Posle 2 sata opet zvoni, sad imaš pola sata pauzu, e, nju možeš da iskoristiš isto to u toj kantini, ali možeš da ideš tu, sad blizu je velika kantina za celu fabriku, koja je na nivou, da ti kažem, boljeg restorana, a cene, kako bi ti rekao, minimalne, hoću da ti kažem, klupske. Naprimjer, duplo jeftinije, ne znam, ja sam volao da uzmem neku lazanju, naprimjer, koja je odlična bila, i ta lazanja je tačno duplo jeftinija nego od, naprimjer, restorana nekog, naprimjer, italijanskog, ne nekog ekskluzivnog, gde kupuješ. Duplo jeftinije. Znači, posle tih pola sata, mi nastavljamo da radimo, pa opet posle 2 sata imaš pauzu od 15 minuta i onda još 2 sata ideš kući. Ovo što si ti rekao, eto, zanazio me, znači ipak znaš šta se dešava po svetu, znači mi u toku 8 sati rada mi imamo 2 pauze po 15 minuta i jednu pauzu od pola sata i to sve 3 pauze, kako bi ti rekao, ti je osmišljeno da ti provedeš u jednom lepom, ne sedeš ti tu sad na neku stolicu ili pored neke mašine knjavaš, nego imaš jedan izuzetno lepo sređen ambijent, ono, čak i televizor, pazi, i one kao velike frižidere gdje ti staviš šta god hoćeš, doneseš nešto, staviš u frižider ili ideš u ovo kantinu. Znači, 2 puta po 15 minuta i jednom pola sata i to je standard. To je standard. I sad što kad ti kažeš, kad se ova jadnica pohvali kako je to super lepo da imaju 2 puta po 5 minuta, ipak evo ja da objasnim iz prve ruke, odop, kažem ti, to sam ja radio i znam kako to izgleda, nisam pročito na internetu ili u nekom tabloidu. Ali ja sad da te iznenadim, da vidim kako ćeš da reaguješ, molim te, šta meni tu iznenađuje. Ja sam uvek jedno 2 puta sam davio s tim da mi ovde trebamo da naše ljude koji su u inostranstvu i koji su tamo i primili državljanstvo američka, kanadska, australijska, nemačka, francuska ili decu koji su se tamo rodili, trebali bi ipak da smatramo za Srbe i deo srpskog naroda, a ne da su sada Francuzi ili Australijani. I meni je tu najbolji primjer, ja sam tebe davio s tim, bio Luka Dončić, kome je otac Sača Dončić ovdje igrao u Beogradu i kome deda sada živi na Kosovu. Ali rođen je u Sloveniji, majka mu je Slovenka i uzeo je slovensko državljanstvo, Slovena. Ali on je tamo, pazi, ali vrlo je zanimljivo, ko ne zna, ne zna, on je tamo redovno išao u srpsku crkvu i igra folklor i priča bolje srpski nego slovenački. Ali sticajem okolnosti, eto, igra za slovenačku reprezentaciju i tako dalje. I što je sad, e, zašto ti ovo pričam? Ja juče, ima i sad, taj, nema teksta, ali možda Google da se nađe, tebi sam poslao, ja juče u hrvatskim novinama, hrvatski tabloid, onako isto kao ovi naši tabloidi, ko je koga zavalio ili šta, to je ista stvar, samo što nemaju nikog da veličaju iz političkog života, oni imaju veliku, otprilike je vest, sramota Dončićeva i tako dalje. I onda oni pričaju da je veliko uzbuđenje u regiji izazvalo, da je Dončić u Manili u pripitom stanju pevao pesmu Vidovdan
u mome srcu Kosovo sa tri uzdignuta prsta. I sad vidiš pijanog Dončića lako sa obe ruke tri prsta podigo i imaš onaj snimak kako peva u mome srcu ko da mi uzme iz moje duše Kosovo. Peva Dončić na veliko. I sad šta je tu zanimljivo meni? A ti mi objasni zašto? Ne mogu da shvatim. Tu vest su, znači, objavili Hrvati u svom najtiražnijem dnevnim novinama, znači Jutarnji list, ali kažem ti blago tabloidan list, kao kod nas Kurir, ne znam, ili Blic i tako dalje, ali je tamo najpopularniji i to su objavili i naravno napljuvali Dončića kako je to srpski nacionalista i tako dalje. Ali zanimljivo je, pazi, da kod nas nijedne novine, ni jedne novine, ni nacionalne, ni nenacionalne, ni Vučićeve i ne Vučićeve nisu tu vest proturili. Jer po meni, ako si ti neki nacionalista i ko imaš nacionalne novosti, pa ovo je odlična vest. Znači, jedan od najpopularnijih američkih u američkoj ligi košarkaša, čiji je dres treći po prodavanosti u Americi, uopšte popularan tip, on je sa tri prsta pevao ko će da uzme iz moje duše Kosovo, a ovdje to niko ne objavljuje kao ve. To nije zanimljivo. Zašto? Pa kako zašto? Ja ne znam. Pa ja tebe pitam zašto. Pa čekaj, sad pričamo o tome. Sad pričamo o tome. Ko se ovdje bunio bre što su ti zastavu izbacili iz Skupštine Srbije? Ko se buni pre toga? Ko se buni bre što se mi sa nekakvim, razumeš, Ohio kokošarima, bratimimo, alo bre, vojska koja je tri carevine oborila bre, da radi nekakve vežbe i da sluša komande nekih tamo, razumeš, likova koji su preko dana rade u prodavnici, onda poslije dana ratuju bre. Evo se zezamo bre, o čemu mi pričamo? I ti sad se pitaš zašto se mi ne bavimo Lukom Dončićem. Pa ne bavimo se Lukom Dončićem zato što je ova stoka ovde, a sjećaš se kad smo mi... Kad je proglašen za MVP-a i kad je osvojio titulu Jokić, kad smo rekli onda u toj emisiji sada ga hvale, a za nedelju dana će kad bude odbio da igra, uhvatit će da ga pljuju, tako i bilo. I sad se sprdaju s jednim Nikolom Jokićem, razumeš, ovamo nedostaješ, ne znam, naslanjeni Adil Kačarevo i tako dalje i tako dalje. Iako je momak izjavio u Americi da neće igrati ili je preumoran, a ovdje su namjerno pravili priču oko toga, čeka se Jokić, jako je rekao, znači, pa se ovdje sad sprdaju, što ne znam, on ide na te konjske trke i tako dalje i tako dalje, kao da im je Jokić za nešto kriv ovdje, i onda kad smo pobeđivali, podigli noseve, kao ne treba nama Jokić, možemo mi bez Jokića, bit ćemo prvati sveta, kako da ne, na kraju svaka čast momcima koji su uzeli drugo mesto, razumeš, ali... Jednostavno, mi nemamo, pa to je taj, pa to ti je priča, Parizer, to ti je svet, je to jedna priča. Ovdje je toliko taj ciganski mentalitet isplivao, da je to strašno. To se forsira sve vreme. Tebe ona budaletina zaluđuje, ugasi zadrugu, otvori elitu. Pazi, pa nije slučajno, kao on je to premenom. Ma nije slučajno premenom. On hoće da vam pokaže i pokazuje vam sve vreme ko je naša elita. Ko su danas elite? Oni koji pre 30 ili 50 godina ne bi se pojavili ni u jednom jedinom mediju, ne bi mogli da imaju bilo kakav uticaj na društvo, jer ništa nisu radili. Oni bi se pojavili u Crnoj hronici, ne znam, ovo uhapšeno zbog prostitucije, ovo uhapšeno zbog djelovanja droge i tako dalje. I to je maksimum koji oni mogu medijske pažnje dobiju. Oni danas imaju prime time. I ti se onda trudiš zašto oni neće da slikaju, zašto se ovdje ne forsira izliv bilo čega nacionalnog. Pa iz istog razloga, zato što ne snimamo decu koja dođu, budu svjetski prvaci u matematici, fizici, ne znam, hemije, biologije, šta god. Mi tu decu ne slikamo. Ne snimamo. To nama nebitno. Za nas su samo heroji, oni koji mlate loptom ili ne znam, nešto drugo. Što je nebitno. Koga briga bre, čime se bavi dečko Stanije Dobroje? Samo mi to objasni. Zašto je to za naciju bitno? Ali ovdje je to veliko, znaš, da li je on bio u vezi, da li nije, razumeš? Ovdje je to veliko pitanje. I kako ti onda očekuješ, kako se tebi uklapa jedan Luka Dončić,
čovek koji je otišao tamo, koji nije zaboravio svoje korene, ne stidi ih se i to javno pokazuje, zamisli, molim te, kako može onda ti se uklopi, razumeš, u tu ekipu kurvi, lopova, prevaranata, narkomana, razumeš, sodomita, raznorazne vrste. Eto, zato se to ne prikazuje. Ja ne znam što tebe to čudi, to je, prosto ti, šta se ovde, gde se ovde veliča nacionalni ponos? Gde se ovde veliča? Kad si ti, kad si vidio nekog normalnog umetnika, razumeš, da je nacionalista? Izvini, molim te, sve ti je ono zla oce od gore majke, ovde su ti umetnici Jelena Karleuša, ne znam, taj CNC, ovi oni, razumeš, a zrazi do ljetine koje, kako se zove, nakaradni tekstovi i tako dalje, pa jesu pričali prošli, pretprošli put, ovde su ingerici koji se sprda bre sa njima, lupkajući ih onom čarapom i ono, znači, mokrom čarapom i, pa ovde sve dovedeno na nivo sa prdnje i absurd. Ne, ajde da završimo razgovor sa opet jednom temom, gde bi trebao ti da budeš stručnjak, zato što je iz tvog kraja, jesi ti beše iz Vinskog ili Svinjskog Srema, kako ti se zove ovaj tvoj kraj tamo? Pa ja sam sad na granici. Na granici. Evo, ja da kažem za naše slušalce, za razliku od tebe, ja sam imao priliku da odem u jedno, ajde nije važno koje je selo Sremsko, i da budem sa mojim prijateljem, provedem ceo dan i po lepom običaju sam uveče zaglavio sa lokalnim seljacima uz pivo u lokalnoj birtiji, koju je tako ima svako sremačko selo i svako sremačko selo ima i te seljake koji dođu da piju. I to je meni ovako nešto jako zanimljivo, jer ja to ovde nemam doživljaj da vidim, pa mi je to ko neka turistička atrakcija. Kako bi ti rekao da sa lokalnim sremskim seljacima budemo kafani. I znaš kako je, ako si ti zagljivio toj kafani, naravno, to kao onda i u beogradskim kafanama ili ne znam, u šumadijskim, kad se tu nađu, kako koja tema naiđe, raspreda se i politika visoka i švalerske priče i priče o ovaj problemima poljoprivrednim i tako dalje. I onda je mene jako iznenadilo, a ti ćeš da mi kažeš opet ko ovde, što to tebe iznenađuje. Tamo je bila vrlo zanimljiva tema i to, pazi sada, dva, tri čoveka, kako bi ti rekao, argumentovano govore o tome koliko ljudi je u tom selu samo umrlo od raka zato što su prskali voći, kako bi ti rekao. I onda objašnjavaju taj prsko jabuke, nije stavio izgleda dobro masku, umro u najgorim mukama od raka. Onda imaš tu neku ogromnu farmu nekog voća, nije važno, jabuka ili šta je, da je zaposlo ne znam koliko ljudi, tamo njih jedno 15-ak, pazi, ljudi kažu, zaglavljuju, svi su pomrli od raka. I onda, kažem, ti ljudi se trude i argumentovano mi sad govore imena ljudi, pazi, i gde je radio i kako je. I onda ja, pazi, kad sam došao onako ujutro, kad sam se otreznio od tih piva i tako dalje, razmišljam o tome prvo, pa mi ti potvrdi da li ovi ljudi preteraju ili ne preteraju, ne znam. Ali ako ne preteraju, ne samo sada da je tragedija da mi imamo jedan broj ljudi koji umiru od tog raka, nego je sada stvar da ono što oni prskaju, ono od čega su oni umrli od raka, to isto nama dolazi i u kori od jabuke ili unutra. Jer oni, pazi, ovi mi pričaju, ima jedna tu ogromna farma jabuka, onako kad prolaziš pored nje jedno, na primjer, ajde da ne preteram kilometar, znači to je neko uložio ogromnu lovu i te padne jabuke se tu pravo i tako dalje. I onda imaš iz tog sela ljudi koji rade tu u toj firmi, kako bi ti rekao, sa tim jabukama. E sad, ne mogu da ti kažem tačno, ali oni te jabuke od početka do kraja sezone dok se ne oberu, pa ja mislim da ih isprskaju bar jedno 10 puta. Bar 10 puta oni isprskaju od cveta u koje ubace onaj otrov, pa kad malo poraste jabuka opet, pa još kad poraste još, pa pred kraja još jednom da se zacrveni. I to, kažem ti sada, nisam ja čitao to u naučnim listovima ili na internetu, nego mi pričaju oni ljudi, seljaci koji tamo žive. E sad ja tebe da pitam, pošto si ti mnogo češće u tom kraju, da li su ovi ljudi ovako maštaju
ih provopavaju ili tu ima neke istine. Ide što se toga tiče, ja ću tebi svičiti jednu drugu priču, pre ima tome dosta godina. U mom kraju ovde u Sremu jedno zanimanje je bilo jako puno ili puno plaćeno. I tu ti početna plata bila nešto malo manje od 2000 evra. To zanimanje bilo ti je traktorista, ali to je traktorista na ovim velikim tablama, pošto imaju table od više desetina kilometara. Zemlje. I meni to onako, sam čuo, suko čoveče, mislim, ne znam, skoro 2000, izađeš ti tu i više, znači, preko vremeni sati, bude to ekstra plaćeno. I ja kažem, reku, da me zezeš, reku, da mi se to... Pa kaže, da, ali problem je u tome što ti ljudi obično posle 2 do 3 godine umiru. Neko malo pre, neko malo kasnije, ali tu im je negde životni vek. Ono se ne umiru, nego se razboljevaju. Sad, naravno, sasvim izvestnim ishodom. Vidi, nisi ti se dokrio tu rupu na saksiji, da, evo, daću ti drugi primjer, premoši, evo, moja bašta, mi smo probali, tu je, kako se to zove danas, ekološko, to uzgajanje i tako dalje, međutim, surova istina je da osim na nekim područjima gde nije bilo već setiranje, znači negde duboko, negde skriveno u Srbiji na nekim brdima i tako dalje, istina je da u tim ravničarskim predelima uglavnom ti je korov toliko razvijen, znači koristi se otrovi, ne samo da kažeš da to ljudi bacaju, nego i otrovi s kojima nas posipaju iz vazduha. To se toliko koristi da je to sada zemlja jednostavno korov ti žikli iz zemlje da ti ne možeš da veruješ. Ti prosto ne možeš da se boriš protiv njega, jednostavno, to sam ja video. Mi smo probali, zaista je tako, znači malo jača kiša to tebi bukvalno za 2 dana za korovi da ne možeš da uđeš u baštu. Ti moraš da se boriš tim herbicidima i nema drugi način. E sad, nije to ništa neobično, to što ti kažeš da li ima u hrani, pazi, postoji nešto se zove karenca, to je period znači, od posljednjeg tog tretiranja, koliko dana ne smiješ da tretiraš ništa i koliko dana treba da bi se to očistilo i da bi to bilo, kako da kažem, potpuno bezbedno za ljudsku upotrebu. Nije ti to ništa neobično, ti kad popiješ bilo koji lek, najobičniji antibiotik, onaj koji pijemo svi nekoliko puta godišnje, najmanje, neko i češće, njemu treba određeno vreme da se on izbaci iz organizma, da se pročisti, pa znaš i onu priču da mleko, ako je krava bolesna, tretena antibioticima, mleko ne bi smelo se koristi ne znam koliko dana i tako dalje. Tako da nije to ništa, jeste, koristi se, sad, gde je problem? Problem ti nastaje u sledećem. Opet se vraćamo na priču o prizadu. Sve iste priče kako, ja to volim da kažem. Mi nemamo standard kvalitete, tebi danas uvoze otrove, vidiš šta recimo zanimljivo, Mišković, na primjer, kad je prodavao Deltu, on je prodao kompletnu Deltu osim Delta Agrara. Znaš, a Deltu Agrara je spojio sa Monsanto. Vrlo zanimljiva priča da mi sad imamo kao i među lekovima, tako i s ovim još slabija kontrola uvoza na granicama i još ta kontrola svih tih preparata koji se koriste. Tako da sad imamo te loše i kineske i kakve kopije tih otrova i koji nisu bezbedni za upotrebu. Znaš, evo ja kažem, ja sam preskao letos i piše ti tamo na tom sredstvu da se kao koristi jedan put, u ekstremnim uslovima 2 puta godišnje, međutim ja sam poprskao jednom, to ništa nije, o meni je zarastao, sad bi trebalo da sve da pokosimo, da ponovo poprskamo, ja mislim da ćemo mi morati da bi se rešili korova da ga prskamo, pa sigurno još jednom do kraja godine, što je mnogo, ali prosto, opet kažem, ne možeš jednostavno, jer ništa ti ne uspeva drugo. Zato kažem, nije samo problem u tome što se stavljaju otrovi, problem je upravo u tome što ti otrovi nisu kontrolisani, što ti nisi siguran da se oni zaista tamo nešto piše, da li je to zaista tako ili nije, koncentracija. I da ti kažem još jedna stvar, to je da se mi ne lažemo, većina ljudi ne koristi sredstva zaštite. Razumeš? Evo kada sam, daš ti primjer, ja kad sam prskao, pošto nije moja prskalica, pozajmio sam bio jednu trutku, znači prešao sam već pola, ja osetim ruka mi mokra. I gledam šta je, ono prvo mi se učinilo, ako možda mi se učinilo i tako dalje, kad ono zaista da nije kišica neka nešto,
nešto prsnulo onako, međutim vidim da mi curi iz pljuskalice. I ovaj, nije to meni curilo mnogo, znači ja sam sklonio se, naravno da neću curi otro po meni. Bukvalno to što mi je malo iscurilo, meni je ruka koža bi požutela, onako žučka su zelenka sto boje dobila. Vrlo brzo, naravno to se ispravlja, sam to znači se dosta vodi i tako dalje, ali je bila žučkasta jedno par dana, razumeš. Sad gledaj, znači ovo je samo, to je mala količina, što ja sam koristio 10 litara za ove te razređene tečnosti, jer je mala površina, ovo, malo mi je bilo, malo sam bio izložen tome, razumeš. Ja sad ti zamisli neko ko prska nekoliko hektara, koji radi sa tonama, razumeš toga, i ovaj ogromne količinama toga i pritom ne koristi zaštitu, je normalno vetar duva, nanese ti, znaš, on sam. Tako da, pazi, tu mora da se koristi dobra zaštita, što se otrova tiče, otrov je otrov, u svakom slučaju otrov, otrov. Mora da se koristi dobra zaštita, ljudi to ne rade i jeste to istina da ljudi umiru od toga, ovaj, ali opet kažem, ne svi, nego oni koji zaista prave se pametni neće to mene, ovaj, pa ne stavljaju, ne koriste zaštitu, ne koriste otrove, naravno imaš onu našu, kako da kažem, poslovičnu ovaj, domišljatost, gde ne znam, ako tamo piše 0,6 litara na 100 litara vode ili na ne znam, 50 litara vode, 60, nije bitno ili koliko veše, 19 litara vode jedna ona, on stavi više, znači umjesto šta ja da stavim 0,6, ja stavim celu litru i tako dalje. Znači, to je kod nas koliko ko dobar dan, to je u svim sferama i volimo malo da pojačamo to, znači, tako da, istina, ali to kažem ti, nemoj da se bojiš zato što postoji ta karenca. E sad, pitanje je da li svi poštuju ta pravila, a često se ne poštuje. Postoje, znači, kulture koje ti, da bi ti duže trajale, moraš poprskati ih, ovaj, pre sazrele, poprskaš ih jednom vrstom otrova i onda one zriju, kako se zove, ovaj, malo, brzo sazriju, to ti je obično ono voće ili povrće koje kada kupiš povrće najčešće pa ga isečeš, a spolje je lepo crveno, unutra ne zrilo, znači odmah znaš da je bilo tretirano nekim hemikalijama. Znači, to je prosto nešto što sad je samo pitanje kako sprečiti te vrste prevare, te su opasne, znaš. A ovo ovako standardno što se prska i poštuju se ta pravila, znači da se ne prska ne znam, dve nedelje, tri nedelje, koliko je već karenca kukog sredstva, i kad on zaista posle tri nedelje, kada to sve se očisti i izađe ovaj, to iznese na pijacu, to mislim nemaš problem, eto, kažem samo, ovaj, ali u ovim situacijama je to nezgodno, ali prosto ti to ne možeš, kako bi ti rekao, upravo ono što sam ti na početku rekao, to sve je tretirano, ti, ta priča o tome, ovo sam kupio zdravo, to je glupa priča, to je, to može da bude, znaš, možda ima par nekih tačaka u Srbiji koje su onako, da kažem, nedirnute, ali, znaš, ali evo sad ove godine si imao, kako ti sad, na primjer, ja moju bašu, ti znaš gde je ona kod mene, znači bukvalno nisam čim ništa nije tretirano, zemlja koja je tu. Ali ovaj, opet smo imali, ne samo ja i moj komši i tako dalje, opet smo imali problem iz vazduha, definitivno smo ustanovili, znači nešto je padalo i lišće nam je ovaj, propadalo, ovaj, bilo je prosto kao poprskano, kako bi ti rekao, sa nečim, iako ga mi nismo tretirali ni sa čim, znaš, tako da, jako je teško, to je prava priča, bravo, to je sjajna priča, ali eto, opet, ovaj, kako da kažem, mi ćemo se baviti nekim glupostima, niko se neće pozabaviti time da se to nekako reši, ja plašim se da će to u jednom trenutku da nam dođe glave. Ja bih samo što temu za kraj, ti si eto kao čovjek, ovaj, znam da tvoj omiljeni glumac je imao neke probleme u Splitu, ni manje ni više, ovaj, tvog omiljenog Sergeja Trifunovića, ti kaže da je jedan od najboljih živih glumaca danas, ovaj, eto, njega su nastradao siroma zbog one onoga što je vodio ono kjera bez povodce tamo na plaži i tako što ga uopšte vodio na plažu. I ovaj, vrlo zanimljivo je, ne znam da si pratio to kako je on odbrano kad je tamo rekao, eto ne želim da kažem da su svi Hrvati ustaše ili ne želim da kažem da su Splićani loši, ali bilo je loših ljudi, gde mu je policija dva puta naplatila kaznu i tako dalje, on se tamo onako prilično bahato u svom stilu prošao. Ovaj, vidim da su ovaj, susjedi listom ustali, da naravno treba ga kazniti, treba ga proterati, dobio je zabranu ulaska u Evropsku uniju. Kakav je tvoj stav po tom pitanju? Da li je Sergej zaslužio to što je dobio ili eto siroti Sergej? Ovaj? Nije, moram sada ja to da ovati, mi smo se pripremili, iznenadio si se sa ovim pitanjem, ali znaš kako je,
daću ti par primjera kako bi ti rekao, ti imaš, izvini, ovo je sad, ja idem sad u neku filozofiju, ti imaš u istoriji, sad da ne poredim Sergeja sa, ne znam, nekim velikim ljudima, ali ajde da ih tu stavimo. Imaš ti, na primjer, uzmimo, na primjer, Gorana Bregovića kao velikog muzičara, jel tako, ajde, realno, napravio je tolike pesme i imao je tolike koncerte i tako dalje. Imaš ovog Trifunovića koji je stvarno bio glumčina i odigrao velike uloge. A sada da idemo dalje, na primjer, što imaš Dostojevskog, jel tako, najvećeg svjetskog pisca. Ne, sad si pretjerao, pazi, Trifunovića i Dostojevskog, tu si ga baš pretjerao. Ne, ali za jednom pretjerao... Da, kaže... Trifunović i Baseru, tu bi mogli da se složimo. Ne, Basara je drugo, ali što sam teo da ti kažem nešto? Ajde i Basaru da kažemo. Ja Basari pravo ti kažem, pročitao sam par romana koji mi nisu prijali, ne razumem baš njegove romane, da ti iskreno kažem. I ne znam šta piše, ali pazi, zamisli, vidio sam sada, pa ti to, Basar, jedi sad me vučeš sve bez veze, ima da se kupi, eto, predlažem i našim slušalcima, Vulkan ima veliku reklamu, 3 knjige za 1000 dinara. I što je najzanimljivije, ja sam mislio da je to prevara, kao što su uvek prevara, međutim, pazi, tu imaš izbor od jednog par stotina knjiga, i to vrlo zanimljivih. Možda se izvuče, naš, nisu onako neki škartovi, a među tim knjigama je i knjiga, ima neko onaj težak naziv, ne mogu kumiti, ne znam kako se zove, to je knjiga za koju je pre 2 godine, pazi, Basara dobio Ninovu nagradu. Znači, roman za godine, roman godine na rasprodaj, kupi koliko hoćeš. Mislim, to malo govori o njemu, ali ajde sada, ja sam pretjerao malo sa ovim, to je Dostojevski, ali ostavit ću ga za sada. Ali o čemu se radi? Ti možeš da imaš čoveka koji je u svojoj profesiji, pa čak i panonski govnar, ako ćemo tačno, razumeš, tvoj omiljeni lik. Imaš nekog, i taj panonski govnar, ajde, kad kažeš lepe te belade, mnoge napravio i ovaj je sve to napravio, ali su svi u svojim privatnim životima stvarno bili onako, kako bi ti rekao, nakaradni, jebiga. Ti sada, na primjer, ja sam bio i evo, na primjer, čak i kapetan Dragan, tvoj omiljeni lik. Sada ja sam sreo ljude u Australiji koji su lično poznavali kapetana Dragana, ono iz kafane, iz priče i tako dalje. Onda sam sreo ljude koji lično znali Bregovića, bio izbeglice iz Sarajeva, i što je najzanimljivije, i muslimani, ovi naši Srbi, dok je on tamo još bio, i znaju ga, razumeš. Pa onda imaš i ovog Trifunovića koje njegovi neki prijatelji znaju, onda ta imaš slučaj da je neko u svojoj profesiji izuzetan ili dobar, a u privatnom životu jedan problematičan tip, amoralan, jedno govno od čoveka, razumeš, koji pravi sranja, koji je otkačio, koji je prolupo i tako dalje. I to mi je nekako primjer sa ovim Sergejem. Ja čak kad sam video ovaj tekst, nećeš verovati, čak sam samo znam naslove, meni je muka bilo da idem i dalje da čitam, jer je on toliko zagovnavo ranije na 100 mesta i ono njegovo kratko bavljanje politikom, on je prolupo totalno, pazi, ajde da upotrebim taj beogradski izraz, baš prolupo. I on je toliko imao tih izjava koje nisu na mestu i koje stvarno nemaju veze ni sa čim, čak ove što, ajde, ovo što mi guramo, ti ja, neki nacionalizam i neko srpstvo, on je tu jedno par puta omano, pazi, totalno, da se zgroziš, razumeš. I kažem ti, onda ne znaš kako da procenjuješ tako te ljude koji su, ajde, u toj svojoj profesiji, bit će zapamćen, verovatno, i kao glumac, i Bregović, kao, ne znam, i onaj, pazi, kad ja jako volim, na primjer, Dostojevskog i nema tu dileme, razumeš, da je on najveći poznavalac ljudske duše i najveći, po meni ima rad, neko će da kaže da je to Goethe ili Molière ili Shakespeare, ali tu je, ako nije najbolji od svih, onda je među vrhom. A opet kad čitaš, na primjer, njegovu biografiju, bio prgav, namćor, tuko se, ženin nakit prodao da bi se kocko i tako dalje. Znači, izvinjali, Dostojevskom ti možeš da oprostiš jer je on najveći od svih. Naravno da možeš, ali zašto ne bi mogli ovo... Najveći na planeti, što si sam rekao, znači,
imaš Dostojevskog, pa 12 kopalja dalje, pa recimo, dobro, nije, 3 kopalja dalje, pa Čehov, pa 12 kopalja dalje, pa svi ostali. Razumem? Ali čekaj, rekao, čemu, kojom si magijom našao da porediš jednog osrednjeg glumca, razumeš, koji glumi? Nije, talentovan, ja mislim da je on dosta talentovan. Kao daj mi reći, osim one uloge Titera, osim da je glumi prgave likove, znači, ti kažeš da je on takav karakterom, daj mi neku karakternu ulogu koju je odigrao Sergej Trifunović, nemoj da me zeseš. Dobro, dobro, ali ja se, šta da ti kažem, on je tužan primer, i meni je još gora, na primer, čak negdje juče, prekjuče, je nešto lupetala ona, a ti je mnogo voliš, Vesna Pešić, ova političarka Vesna Pešić i tako dalje. Pa onda imaš ti tako nekih likova. Ovo je političarka Vesna Pešić, nisam u tog. Ovo je liberalnom savezu kod Čede, ova matora, ona pijandura, je bi ga bila ambasadora. Da. E, pa imaš nju, pa imaš ajde i tog Basaru, pa i ovog Trifunovića. I tako tu imaš neku galeriju likova, razumeš, koji su izgubljeni totalno, autošovinisti, nenacionalni, što ti kažeš, neka nabeđena. Ja uvek, pazi, nekako, kad neko kaže krug dvojke, razumeš, ja sam čak i simpatičan neki deo te ekipe, ali imaš ove delove kao, koji se, kao što je Trifunović i ovo je kao ovde, koje sam nabrojio, koje stvarno, pazi su, kako bi ti rekao, sramota, je bi ga sramota da i takve imamo u naciji. Ali opet, ovo što ti kažeš, sad se vraćamo na celu ovu što si ti rekao, jedna stvar se sada od petka do kraja vrti, ovo što si ti lepo istakao, da kad imamo te pojave, da se američka zastava ovamo pojavi, da ovi seru o Parizeru, da ovom Dončiću niko ne priča, pričamo o što ti kažeš, o ne o Staninom dečku, nego o tetki Staninog dečka, na primjer, to tako ide tako daleko. I onda se, ono što ti se zapitaš, pa ja sad to da ponovim, pa gde je ovde neki svesni nacionalni deo naroda da kaže dosta? Gde je ovde neko da kaže dosta bre, Žukelo, jebote tvoji pasi i jebi se mater, nemoj da nas tako predstavljaš, nemoj da kenjaš tako bez veze tamo. Ali mi imamo taj dupe uvlakački mentalitet. Sad je najnovije, na primjer, da je tvoj najbolji prijatelj Velja Abramović imao intervju za neki hrvatski tamo kanal. Kako je to dupe uvlakački bilo prema Hrvatima, ne možeš da zamisliš. Ne možeš da zamisliš. I onako kao pljuvarenje malo na srpski mentalitet i tako dalje. Ja pravo da ti kažem, ja imam taj, to je valda, nama valda ostalo iz neke tradicije i to je pošteno. Ja i ti ovdje možemo napljujemo i naš mentalitet i koja smo govna i kako smo ispali govna negde i nismo i kako nismo dovoljno hrabri i šta je sledi i da nam je Beograd prljav, da ne možeš da prođeš od pikavaca, ali ako bi otišao ja nekom prilikom jel tako kod susjeda da me neko intervjuiše u Hrvatskoj, naravno da o tebe ne bi pričao. To ti je kao što je normalno, pazi, u našoj tradiciji da ti ne pričaš na primjer nekom tamo da ti je Bože me oprosti, ne znam, sestra nešto zaglavila da je budalčina ili da ti je brat kriminalac, to su neke porodične stvari koje ti možda pričaš u porodici ili sa najužim prijateljima, ali ne da širiš negde dalje. Tako i meni to što Sergej Kenja, to je po meni jedno tipično ono najniže dupe uvlakačenje prema onima gde si bio. Znači kad si u Sloveniji podišeš Slovence, ali obavezno napljuješ malo i Srbe jer oni to vole, razumeš. I odeš u Zagreb, onda dižeš, jeste, vi ste Hrvati, imate more, super, evo, ne znam, jebem ga, ne mogu da se setim nekog poznatskog Hrvata pa da kažem da ga uveličavaš pošto ih i nema, a onda kažeš, evo, kod nas u Srbiji pa napljuješ. Pa ne ide to tako, pazi, ne ide iz opšte morala, bre, iz morala koje postoji, iz opšte kulture. A ovde kod nas, koga jede nalupaj kako hoćeš,
ali ovi to posle Hrvati naravno zloupotrebljavaju, oni samo vest broj jedan u svim novinama i naravno oni iz onog što je god oni rekao, oni izvlače ono najmasnije o Srbiji i onda preko njega i nas etiketiraju, evo kažu, evo kakvi su Srbi, evo ovaki su ko što je ovaj Sergej. Šta je meni tu zanimljivo i šta bi mi trebali da naučimo iz cijelove priče, šta je poduka? Slažem se ja s tobom, Sergej, ko Sergej nije on bitan, on je potpuno jedan, ono, bitno je unisno, bez obzira na svo njegovo šlihtenje, pazi, otići u Split u kome su kola letela, kako se zove, u more, u kome su bacali na ove navijače tamo gde se izliva taj fekalni otpad u more, da su, kad odu na gostovanje vrate se svi sa žuticom, da zanemarimo to što je, znači, njegov stav, ajde, ok, išao si tamo gde si išao, nije to čak ni bitno, to je deo njegovog, kako da kažem, mentalnog sklopa, ali ono što je zanimljivo je njegovo razočarenje time, to njega apsolutno niko od Hrvata nije branio, oni su svi unisono stali kao jedan u tome da on treba da plati kaznu i da on jednostavno mora da bude sankcionisan i proteran iz Hrvatske. E to je ono što smo mi zaboravili. Znači, oni da su njima uneli nekakvu takvu zastavu, ne razumeš, u parlament, oni bi skočili listom da se bune. Pa makar to bila i gospodarska zastava, kako se zove, oni bi stali da se bune. Mi to ne radimo. To je primjer sa Sergejom, kako su oni, Sergej koji ide dupe u vlakački tamo, koji izjave koje je dao, niste vi svi ustaše, nego samo njih dvoje, niste vi svi grozni, Split je super, vole Srbe, samo njih pet ih nas ne voli. Ne, oni su svi od reda, od prvog do posljednjeg rekli da prekrši zakon, ima da budeš sankcionisan i ne može to tako, ovo je pravna država, ne možeš ti cigani na jedan vlaški da dođeš ovdje da nam šetaš kera zato što je, a to je zabranjeno. E, to je poenta priče. Znači, kada bi ovdje ta drugosrbijanski ološ shvatio da šta god ti njima radio i kako god se ponašao, oni će prema tebi da se ponašaju isto i da se tretiraju isto kao građana drugog, trećeg, petog, osamnestog reda. I pritom nikoga neće da boli uvo što si ti nekakva filmska ili ko zna kako zvezda, oni će tebe, oni su, seti se, jednom Novaku Đokoviću, tada prvaku sveta, zarobili brod. Njih to ne interesuje, zabranili mu učešće i tako dalje. To njih ne zanima. Kako god si ti ponašao prema njima i što si više, što im se više uločiš, oni će biti sve gori i gori. Ne samo oni, mnogi, ali ovo sada je po meni, mi trebamo da naučimo kako se brani, da tako kažem, nacionalni interes i kako se brani nacionalna čast i ja apsolutno skidam kapu kom za susedima, to tako treba, mi to treba tako da radimo. Znači, mi ne trebamo da kukamo na njih, to je njihovo pravo i ponos da se oni ponose time što jesu, da li mi mislimo da je to bolesno ili ne, to je nešto drugo, ali jednostavno mi tako treba da uradimo. Mislim da je to najveća, da tako kažem, pouka koju bi trebali iz ove cijele priče da izvedimo. Znači, hoćeš da kažeš da ja zaključim na kraju da su nama susjedi, u ovom slučaju Sergeja Trifunovića, dali lekciju kako treba da se radi. Jel to si teo da kažeš? Ne, apsolutno, pazi, pa vidi, cela nacija ustaje i kaže da on je prekršio zakon, kaznite ga, on je namerno to radio, izbacite ga napolje. Aj sad stavi se u drugu, vidi, aj stavi se u drugu, kako se ti kažem, samo okreni, da je ovde došao neki hrvatski glumac i nešto slično napravio. Ovde bi bila ordija da on, eto, to je dekadentno, to je baš dobra fora. Mi bi pojeli govno od tog njegovog psa, jebi ga, da ne bude tu, znaš da se ne vidi. Tako je, upravo to. Pa evo ti, jesmo pričali, tebi čovek drži koncert i on brani srpsku zastavu u sred Beograda. I on proda četiri arene. Zamisli, u Hrvatskoj dođeš i kažeš, ne smije da bude jedna hrvatska zastava, razumiješ, šutili bi te odmah. E, to tako treba. Mi se ponašamo loše. I to je ono što, ja mislim, sve vreme pokušamo da objasnimo ljudima da nisu nama drugi krivi. Mi smo krivi što se ponašamo tako kako se ponašamo. Ne može meni biti kriv Kurti što on radi za svoj narod, razumeš, ono što moj predsjednik ne radi za svoj. Vrlo prosta matematika.
Isto kao i ovo, nije vama Vučić kriv ovde sada što se on sprde, razume sa tim Parizerom. Nismo krivi, ali ga puštamo to da radi. Prosta matematika, isto kao ova žena što 10 sati ima 10 minuta pauze, njih je 30, tamo 40 radnika nema. Toliko u selima, oni kad bi se pobunili i napravili štrajk za 3 dana, dobili bi tih pola sata pauze i sve bilo u redu. Ali oni to neće. Oni puštaju to. I onda nema da se čudimo što nas utjeraju. Inače, samo da ti kažem, ja pogledam taj list, ajde s tim, izvini, molim te, povučeš mi stalno, pa da završimo, ja sam jutros, znači, pogledao taj jutarnji.hr, ali ja im ne čitam tekstove, pravo da ti kažem, nego prelistam samo i onda ako mi neki tekst zapadne, i sad mi da ti kažem, zapao tekst Boris Becker priča o Novaku Đokoviću. I to mi zapao za tekst i nećeš verovati da ga ovaj Boris Becker onako nahvalio da više ne može u tom sportskom smislu, nahvalio ga da je izuzetan, da se takav sportista ne rađa, da ima toliko motiva, da je čudo jedno od čoveka, kako bi ti rekao. Ali hoću da ti kažem, današnji jutarnji, kad sam ga ja čitao, no sad se možda menja naslovna strana, je bio ovako je naslov. Veliki štrajk u Lidlu, to je kod njihovog Lidla, pa jedna, pa piše radnica ta i ta, dve tačke, vi nemate pojma koliko smo mi ovde plaćeni. Znači, štrajk je u Lidlu, istinamo i mi Lidl, jebi ga. I ova radnica kaže, vi nemate pojma koliko smo mi ovde plaćeni. To ti je naslovna strana današnjeg jutarnjeg lista. E sad ti vidi kad će ovde, da li je moguće, pazi, u Srbiji da ti sada Blic napravi veliku naslov Lidl radnici bedno plaćeni. To je, pazi, nemogući događaj. Nemogući događaj zato što je Lidl, jel tako, daje reket SNS-u i zaštićen je ko mečka u Bosni. I o njemu ne sme ništa da se kaže, a što ti kažeš, s druge strane, tamo koliko god ima ko platu, ima da ćuti i da Kenja, da se ne buni, jer ako se pobuni, ko zna gde će da završi u najboljem slučaju će da dođe, dobije otkaza u gore, možda ode i u ćevape, kao što su odlazili određeni u ćevape. Tako, znaš, ipak su ti susjedi srećom, ja ne znam kako drugačije to da objasnim, ali ipak taj ulazak u EU ima i nekih beneficija. Ne mislim da je to, ne daj Bože, neki spas, niti ja agitovo za to da uđemo taj EU, ali nekih tu beneficija ima. Ma nema tu beneficija, vidi, ti plaćaš, ali nebitno je, nije to, opet ti kažem, nije poenta u tome da li si ti u EU ili nisi u EU. Ili čovek ili nisi čovek, ili se bore za sebe ili se ne bore za sebe. Ako oni crnci tamo, sada mogu da se dignu i da rasteruju, razumiješ, ono na buljuke, ove Francuze i ne znam, Amerikanci i ostale, kako to da mi ne možemo? Kako to da ljudi ovde koji, znači, da radiš 10 sati, 6 dana u nedelji, imaš 10 minuta pauze. I ne može vas 30 ili 50, koliko vas radi, da kaže, slušajte, stupit ćemo svi zajedno u štrajk, danas nećemo da radimo, danas ceo dan, ako nam ne povećaju pauzu. Ja ti potpisujem, ja životom ti garantujem da taj čovjek ne može da nađe drugih 30 ili 50 radnika. Njemu proizvodnja stajan mora da to uradi. Zamisli da izađe u mediji i da kažu taj gazda 10 minuta na 10 sati daje, pa svako bi ga normalno sudio. Ali pojenta što ti ljudi to neće da rade. Oni iz nekakvog straha ne pristaju ili ne znam dobro im je ili razumeš, navikli su da budu ponižavani i oni pristaju na to. To je pojenta moje priče.